Ja sam Kalina Kovačević glumica, a pre svega sam mama. Mama sam od Mione i od Anike, dve divne devojčice. Mione od 9 godina i Anike od godinu dana. U ovoj divnoj emisiji sa Irenom ćemo pričati o mom povratku, o mojim strahovima, kako je to biti mama dva deteta sada, kako je to vratiti se na posao i nadam se da će vam se svideti. Dobro mi došla. Pa bolje te našla. Stvarno mi je veliko zadovoljstvo što ćemo danas da pričamo o svemu i svačemu. Da. I što si se vratila, čoveče, među ljude sada. Među svet. Među svet. Ne znam kako se priča. Možda sam bila godinu dana okružena bebećim jezikom, pa sada ne ni gu ili ni ga ili dobar dan i dobro večer. Ja ću te savršeno razumeti. Da. Yes. Danas pričamo o povratku. Uopšte o povratku. I koliko je težak povratak za nas mame kada se ostvarimo u toj ulozi najznačajnijoj u životu i kada bi trebalo da se vratimo u tu normalu, da kažemo normalu, da. Među ljude, među svet, ne samo među decu. Yes. Koliko je teško i koliko trpimo pritisak, posebno ti kao da. Javna ličnost. Pa da, kad kažemo povratak, više njih je u pitanju. Povratak u javnost, u mom slučaju, povratak među prijatelje gde nećeš dosađivati o svojim temama koje su poprilično jednolične. Povratak na posao, ne samo javni, nego na posao, da ti funkcionišeš, da se organizuješ. Povratak, povratak sebi prvenstveno, jer nekako je prirodno da i sebe malo staviš u drugi plan i da se potpuno posvetiš toj bebici. I povratak među ljude koji su puni komentara, raznoraznih, dobronamernih, ali boga mi i zlonamernih. Jel te to pogodi? Pa kao i svaku ženu, da. Ne mogu da te lažem, kažem ne pogodi me. Možda me od ljudi koje ne poznam ili do čijeg mišljenja mi baš i nije stalo, moram da priznam, ne može da me povredi, ali može da me malo žacne. Može da mi malkice onako ipak zasmeta. Ali opet trudim se da ja to nekako onako, što kažu na internetu, čitam samo dobre komentare, one loše preskačem. Neću da se trujem. Ali ima onoga, znaš, kad kažu, jao, kako si bila lepa u onoj seriji, u onom filmu. Yes, kako si bila mlada, pa što ti bila lepa frizura, a ti samo gutaš knedle, kao, i a što mi sad fali? I sve više toneš. Ovo jeste, ili se desi, kaže, ja što ste ostarili, šta vam se desilo? Pa ništa, pratim prirodni tok životnog puta, mislim. Ali šalim na stranu, stvarno si u pravu. Nekako su ljudi previše direktni i daju sebi... Za pravo. Tako je. I to je ono što meni zasmeta. Zasmeta mi zato što nisam ja ni sujetna, niti sam obražena. Kogod mi priđe, nekako ljudi steknu utisak da te znaju jer te znaju sa malih ekrana. I to je okej. Ali svaki taj razgovor koji je previše intiman meni smeta. Jer prosto ja vas ne poznajem i ne volim da delim svoju intimu i svoj prostor. Nekako, ovo je moj prostor. I ne volim da tu sad bilo ko ulazi, sem meni najbližih ljudi. Jel bilo pitanja? Jao, i sad si ostala drugi put u drugom stanju, karijere taman krenula ovako. Za prvi put. A za prvi put? Za prvi put. Za prvi put je bilo, imala sam 26 godina kad sam ostala trudna. Mlada. Da, to sam zvikao, jao, pa baš si mlada, pa zašto? Sad je karijera, a stvarno mi je tad karijera baš bila onako u velikom, velikom usponu. Izašle su mi dve serije bile i gomila ponuda. Ne, ja sam rešila da želim da se ostvarim u ulozi majke. Udala sam se i zatrudnela i rodila Mionu. I onda su svi rekli, pa zašto to radiš u svojoj karijeri? Ja sam rekla, ok, karijera je tu, čitav život se gradi. Nemam potrebu da jurim. Sad imam potrebu da se ostvarim kao majka, da se posvetim bebici i nije mi žao. Znam da sam propustila gomilu uloga, ali doći će neke nove. Ovaj drugi put je bilo drugačije zato što sam već imala 36 godina. I onda su mi samo rekli, postavili su mi drugu vrstu pitanja, a to je kad se vraćaš? Hoćeš brzo da se vratiš? Kao sad si već matora, nisi mlada, pa kao gde žuriš, ali kao jesi odmah vraćaš? Ja sam rekla ne. Prvo je bilo trudničko godinu dana, u stvari 9 mjeseci. Posle toga je bilo, ja sam iskoristila svih godinu dana
porodiljskog, nekako sam htjela da se posvetim bebici. Meni je to skroz normalno, tebi isto veruj mi. Dobro, hvala ti, pošto sam i već... ja da sam mogla, ja bih i duže. isto. Nekako čujem, na primjer, da u nekim zemljama u Evropi porodiljsko traje 2 mjeseca, meni je to zločin. Mm-hmm. Ali zaista to mislim. Pravi zločin nad bebom i nad majkom, pa treba mi vremena. Treba mi vremena da mi se smire hormoni i srede. Treba mi vremena da se snađem u novoj ulozi. Dobro, sad sam ja po drugi put postala mama. Bez obzira, to je opet stres. Upravo, neka druga vrsta stresa od prvog puta zato što je sad novo živo biće u pitanju, drugačije reaguje neke stvari. Sad imam 2 djece u kojima treba da vodim računa. Znači, organizacija mora da bude na baš... visokom nivou. I trebalo bi da pripremiš starije dete na dolazak drugog deteta, bez obzira što je 8 godina razlika, ali tako? Da, kod mene razlika 6,5 godina, ali i dalje ljubomora postoji. Na neki drugi način, da. Nemamo tu vrstu, pošto su nam slične ove razlike, složit ćeš se sa mnom, mi nismo imali tu vrstu problema da je dete ljubomorno, smislu će da udari ili da grebe kao bebac od 2-3 godine, mlađe brate ili sestru, ali opet moraš, ako izgradiš i ismačeš onu bebicu, ti vidiš da ovo starije ipak želi tu pažnju, želi da ima reakciju, želi da ima zagrlje i tvoj. I ja sam imala samo taj neki, nije to osjećaj krivice, nego sam vodila jako računa, pošto sam baš onako vodila sama računa oko Anike, onda sam shvatila, ej, pa ja sam i onom nisam provela sama našeg vremena kvalitetnog jednu nedelju, dve. Znači, moram da se posvetim i starijem detetu. Nekako uz one brzi živote, promeni pelenu, nahrani. A da li se plašiš sada toga kada se vratiš u taj, da kažem, normalan život što se tiče i poslovnih obaveza i svega što je vezano za jedan normalan život mame? Znači, nije mama samo mama kod kuće, nego je mama i van kuće. Da, u stvari super mama. E, tako je. Da li se plašiš? Da li osjećaš možda neku krivicu sada? Ja izlazim iz kuće. Ko će ih čuvati? Ne osjećam krivicu, ali osjećam anksioznost. I to je nekako u srpskom narodu jako sramota reći. Kao, joj, ova žena ima neki problem. Ne, nemam problem, nego je to sasvim normalno. Ja uvijek kažem, razlika između kukavice i junaka. Znaš koja je? Koja? I jedan i drugi osjećaju strah. Samo kukavica odustaje, a hrabar čovjek nastavlja dalje. Taj strah ga samo gura kao neki motor ka napred. I ja se trudim da tako razmišljam. Tako da osjećam anksioznost u smislu kako će se deca organizovati, da li će im faliti, kako ću ja sada. Prosto se nisam kretala u javnosti 2 godine. Da li ću biti dobro u ovom razgovoru sad kod tebe? Kako će me doživjeti publika? Čekaj, ali te pitaju? A gdje ti je partner? Da, to je tek. Ne, znaš kako je kod nas? Prvo je ono kao kad ćeš da se udaš. Pa onda kad se udaš, kad će dete? A onda kad rodiš dete, da li dojiš? A ti se sve nešto pravdaš sa odgovorima. Sve kao trudiš se da ispoštuješ te društvene norme. A onda kao, pa kad će drugo? Stalno su ti u krevetu ljudi. Mislim, stalno su ti tu nekako u toj najvećoj intimi. Pa onda, jesi se udala u mom slučaju ovaj drugi put? Pošto sam se ja prvi put razvela. Aha, a nisi se udala? A zašto? Znači sad ide gomila tih. A koliko te to opterećuje? Opterećuje me uopšte. Bravo. Uopšte me opterećuje. Vidi, moja baka se, ja ne propagiram razvode, da se mi razumemo. Ja mislim da nema ničeg lepšeg od jedne zdrave i prave porodice, ali nema ničeg ni zdravijeg od jednog dobrog razvoda i zdravog ukoliko stvari nisu funkcionisale. I kad kažu kao razvod je stresan za dete, stresan je za sve, ali je stresnije živjeti u lošoj zajednici nego imati jedan stresan period pa kasnije nastaviti u zdravom odnosu. Tako da moja baka se razvela 1955. kada je moja mama imala 2 mjeseca. I ja je smatram hrabrom ženom u ono vrijeme. Nije htjela da trpi nikakva ni ponižavanja, ni bilo kakve emotivne manipulacije. Ono što mene zabrinjava u našem okruženju, a jako sam previše ozbiljna, ti molim te reći sa temama. Ne. To je da kad se neko razvodi, prvo je pitanje je li te tukao, da li te varao. Ali pitaju to se razlogom, možda se to dešava. To ne, to se dešava, ali ukoliko to mora da bude razlog da se ti razvedeš od nekog, tužno je ovo društvo. Nažalost, toga ima puno kod nas danas
I mislim da su te žene, ne da nisu zaštićene, nego je tuga koliko se o njima ne vodi računa i koliko je sistem zaštite jako spor. I nije ni čudo sve ovo što se dešava. I nisu samostalne, nemaju, što bi rekli, parče svog hleba i novac da prežive. To je najveći problem. Zato ja stalno potenciram kod Mione i potencirajuću kod Anike obrazovanje. Obrazovanje. Jer obrazovanje ti daje samostalnost. Možeš sutra da imaš posao, da vodiš računa o sebi, da imaš svoje pare. Mislim, pare. Nažalost, tako je. Da sam imaš pravo izbora, odluke, slobode kretanja, svega. Još ako nađeš osobu koja će to sve da poštuje i da prati uz tebe i da te podržava u svemu tome, onda ćeš imati stvarno i sreću u životu i zajednicu koja će funkcionisati. A zašto se nisi udala drugi put? Pa, znaš kako, moja mama kaže, samo se budala udaje dva puta. Sad nek mi ne zamere ova šala. Pa ne znam, nekako, svi smo maštali o tome kao to venčanje, pa venčanica, makar ja kad sam bila dete, kad god me neko pitao šta ti je želja, meni je bilo da se udam i da imam decu. To mi je nekako, pardon, to mi je nekako uvijek, evo vi što ti je ovo obsesivno kompulsivno. Aha, dobro. Nekako mi je to bio kao san da se udam. Onda sad, kad sam se udala, ja i dalje, meni jedan papir ne znači ništa sad ovaj drugi put. Valjda što sam prošla i kroz razvod, pa nekako znam koja je peripetija u papirologiji, najviše. Nekako nemam želju da se udajem drugi put. Srećna sam, živim u zajednici, ali taj papir mi sad, pravo ti kažem, ništa ne znači. Sve sad hoću da imam neke druge, stalno imam neke druge onako stvari koje su mi primarnije od te kao udaje. Jel da da je opuštenica sa drugim detetom? Što se toga tiče, znači ja kažem da mi je bilo takvog osjećaja sa prvim detetom, koliko sam se stresirala, ali sa Mijonom dao sam sve dobro. Sjećam se kad sam je dovela iz porodilišta i stavila na krevet, gledam ja nju, gleda ona mene. Jedan pojma što sad treba da radim, naročito što sam ja prva u mom društvu dobila bebu i sad nisam imala drugarice koje su već iskusne, pa ona je prva bila beba u društvu. Sad ne znam kad je hranim, kako se prepovija beba, a od tebe svi očekuju da ti sve znaš. Kad kažem svi, ne mislim na moju porodicu, nego na društvo. Da li svoju mamu bolje razumeš sad kada si postala mama? Je li bilo onoga nikada neću kao Ljiljana, nikada neću, onda uhvatiš sebe da to radiš? Apsolutno. Ali sad više razumem. Više ja razumem u nekim stvarima. Dok se ne ostvariš kao majka, ne možeš da shvatiš neke postupke svojih roditelja, naročito svojih mama, dok sam ne dođeš u tu situaciju i sebe prepoznajem u nekim situacijama. Da, skoro si u pravu. Što se tiče povratka, jeste jako teško zato što vratiti se na posao, zato što ti treba koncentracija, moraš da imaš fokus, moraš da budeš usredsređen na ono što radiš. Odlično si to. Je li tako? Tako je rekla. A ti razmišljaš kod kuće, da li je prva jela, da li je uradila domaći, da li je otišla na svoje aktivnosti, na primjer u mom slučaju, za drugu, da li je spavala, da li su joj dali mlijeko, da li su, mislim sad ja, nije u pitanju freak control, nego je u pitanju samo ta odgovornost majčinska, ali onda, a opet na poslu treba da pružiš sve, bez obzira gdje radio, svoj maksimum. Tako je, niko te ne pita šta je kod kuće. Tako je, tako je. Tako da, hvala Bogu da naš sistem još uvek podržava tih godinu dana porodiljskog, mada ja bi dala i više isto. Međutim, ja se divim tim ženama, znaš, koje ranije počnu da rade, pa im onda, ne znam, u inostranstvu dovode bebe za vreme pauze da ih podoje. Meni je to bukvalno zločin nad tom decom. Jer ta toplina majčinskog tela, odnosa, usmeravanja tog malog bića od samog prvog dana rođenja, ta povezanost, kad se prekine, nekako mislim da ostavlja neke posljedice na razvoj deteta. Ne sad neke ogromne, ali sigurno da ostavlja.
Neću te pitam za planove, pošto ih imaš mnogo. Kreće sezona, uveliko se sve sprema. Mogu ti dam jedan savjet ovako kao iskusnija mama? Da, volim savjete. Da, molim te. Samo hrabro napred i nemoj uopšte da se plašiš novih početaka. Bićeš osjetljivija, bićeš ranjivija, bit će tu suza. Svakako. I bit će onako, ona knedla će trajati danima, trajati, ali će sve manje, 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 manje i nestaće. Ali dalje kad zazvoni telefon ti ćeš skakati, da. I kad budeš vidjela da je telefon u školi ili nešto odmah... Propušten poziv, to još gore. Tako je, katastrofa. Ali sve je to normalno, zaista. I kako vreme prolazi, sve će biti lakše i lakše. Joj, hvala ti na savjetima. Uvijek ih rado primam. Želim ti sve najbolje i samo hrabro napred. Hvala. I mogu slobodno kažem srećno, jer jedva čekamo da te vidimo i u pozorištu i na TV-u. Divna si, hvala ti puno. Hvala i pozdravi sve kod kuće. Hoću i ti svoje. Thank you.